ona sve ovo radi u potpunom mraku. Pritom je fantastičan lider, vođa, uzor svim svojim saradnicima. Jako sam ponosna što je sa mnom u ekipi i sa doktorkom Irenom i gospodinom Matisom. Nova osamnestica Jadranka Cvetković. Dragi Kalivitanci, dobroveče. Da li dobro drži mikrofon? Treba... Samo još malo gore. Dobro. Zbog vremena ja ću izbeći ono što treba da po imenice kažem imena svih sponzora kojima sam zahvalna. Ali vi ih sve znate, toliko ste puta čuli. Zahvaljujem se zapravo kompletnoj Kaliviti. A sada ja moram da kažem, da dugujem veliku zahvalnost mojim članovima, mojim ključnim ljudima, kojih je ovde večeras 17. 17 veličanstvenih. Nisu mogli neki da dođu, ali doći će sledeći put. Znate, u ovoj firmi postoji mnogo divnih stvari, ali ono što je mene najviše oduševilo, to su ljudi. To su čarobnjaci. Oni vam zapravo uvek stoje na usluzi da vam pruže pomoć, podršku, znanje, da vam promene život. A kako da vam promene život? Pa tako što će vam pomoći da vidite neke nove mogućnosti i neke nove šanse. Znate, jako me oduševila rečenica gospodina Gerija Hargitaja koji je rekao da jako veliki ozbiljni uspesi nemaju tajnu, imaju cenu. Za mnoge od vas, na veliku sreću, ta cena je samo izlazak iz zone komfora. Promena stila života. Uradite to. To je fantastično. Još vas nešto molim. Ja sam oduševljena jer je večeras u ovoj sali moj suprug. Znate, prihvatite ovu divnu poslovnu šansu u kojoj možete biti zajedno sa svojim drugom, sa svojim bračnim partnerom, sa svojom porodicom. Zamislite u svom domu. Nemate ni šefa, ni direktora. To odmah postanete. I onda vi drugim ljudima nudite tu istu šansu. I znate šta? Zakažite takmičenje sa samim sobom. Da svakoga dana budete bolji od prethodnog sebe. Još ću vas nešto zamoliti. Zamolit ću vas da za trenutak ostanete sami sa sobom, da utišate tu unutrašnju buku i pronađete to dete u sebi. To dete koje zna sve tajne prolaze do naših želja i snova, a onda te želje oročite, pretvorite u ciljeve i onda rad, rad, rad i napred i do cilja. I samo još nešto da vas zamolim, a to je da znate da na ovom putu sve je obeleženo, imate putokaze, vode vas. Iako imam problem, ma nije to tako teško. Svi dragi ljudi koji su ovde, toliko su mi pomogli, ništa ne bi moglo bez te pomoći. U svakom dobrom čoveku postoji želja da pomaže ljudima. A ovde nam je Kalimita upravo to omogućila. Ne samo zdravlje, nego put u kvalitetan život. Hvala vam. Bravo. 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 Bravo.